Šta je problem što ti je rečeno da se ne pravi rezanci? Jesu ti izašli rezanci na nos? Jesi rekao da nećeš rezance? Jesi rekla da su ti izašli rezanci na nos da nećeš deš? Jel Katja rekla izašle? Meni je baš izašlo sve drugo na nos, ja ću ti to. Pa napravi bilo šta drugog. Niko nije rekao da neće da jede. Htjela sam napraviti ja i Darko. Ti se buniš. Ma nemoj, pravi burek, što ne pravi? Ti misliš da si uvijek u pravu, to je meni fascinantno, majke mi. Ti misliš da si uvijek u pravu. Ma ja sam samo rekla svoje mišljenje, ne moram uopšte da budem u pravu. Odmah ja sam rekla, ja neću da jedem, ja ne mogu da jedem pastu svaki drugi dan. Ti si to rekla s takvim tonom, Nije to, s kakvim tonom? Ja neću jesti rezance. Tako sam ti rekla. Znaš ja ti kažem, nešto ti u zadnjih par dana mnogo srce kraj dupeta. Mnogo ti srce kraj dupeta u zadnji dan. Zadnji par ništa. Možda sam ovdje 3 mjeseca i srce... Ne, a ja sam došla preključe, pa mi je sve potaman. Ti si se isplakala tu 100 puta. Pa ja isplačim, pa šta sam si ja isplakala? Jel ti nikad rekao kad si plakala? Jel ja tebi nešto kažem? Pa evo sad si rekla srce ti je kraj dupeta. Pa ne, govorim ti na kontu mene ti govorim. Jer ti nešto u zadnjih par dana sve kod mene smeta. Zato što mi ne poštuješ, Zorana. Ja te ne poštujem. Ne želiš se maknuti iz kuhinje, mogu pa zadatak. Mene baš briga, ja sam sad došla brati i rekla da ja više ne radim. Ja sam gotova sa zadatkom. Nemoj da te poštuju niko ko što te ja ne poštujem.